Šta stanari kaže da pitam vas, ajde, ona je zainteresovana za ovo. Pa negodujete, ste preduzimali neke mere? Mere su preduzimane, čak šta više i 5-6 puta moj iz urbanizam iz opštine Slaviša Sivarovi direktor tamo naloženo je od 15. septembra da ukloni za 3 dana, pa su sad kao počeli 2-3 dana, pa evo dok su stigli. Pa ne, jel on... Ne može, ne treba da skine ili ima još posla pa zbog toga ne skine? Skine on. A? On svoje skele treba da odnese. Da, ali ako nije završio posao? Ide druga, je raspisivanje javne nabavke, sve drugi majstor, drugo sve. Znači, on je svoje tar, završio. Treba da ukloni to, a to šta će mi posle da radimo s njim. Ali kako tačno završio kad smo mi platili za limari? Ne, ali to će, kaže komšija, to će javna nabavka, pa će neko drugi I da radi. I treba da doplatimo. E, I to treba ne... da doplatimo. Pa to jeste, to što ste platili, je li to sve? Pa nije, da li je materijal za 50%. Znači, sad se otvara još jedan problem. Da doplaćujete. Ali ovo mi je meni najveći, kako ja sad, gde? Ljudi, spasite me. Idem ja tamo da pitam. Bila sam, samo da vam kažem, ajde. Bila sam dva puta kod Svilarova. Sve ste mi rekli to. E tako. E tako, dobro. Ako postoji zakon u ovaj grad. Sve ste mi rekli. Ajde da zaključimo vi i ja. Šta je sad, završeno je ovo što je završio? Put hitno da su klone skele. To je pod jedan. Tako je, da bi neki drugi majster mogao da dođe da postavi oluke i sve što treba u sve. To je nova javna nabavka? Vidjet ćemo mi, ja i Vera, tu što smo ostali upravni zgrade na ovom ulazu. Sami od neke poduzemo da uradimo te oluke, da ne bi propala fasada skroz ili zima. Da li za te oluke treba nova javna nabavka? Za te oluke treba nova javna nabavka, ali očigledno da od toga nema da bude ništa ove godine, a mi ne možda čekamo toga. Pa onda ona kad bar skloni da... Neka on skloni svoje, mi ćemo da nađemo majstore i ti će postaviti. To je problem kod nje, najviše žena ne može da stavi ogled dole. Još. Gde će ta drva? A on je znao, bio, on je znao, ali ja sam bila u to vreme u selo, on je znao da je to najveći problem. Zašto nije od tu počeo da skida skele? Nego je počeo od tamo. Da. Pa je. Pa je bio skinuo, pa je posle bio skinuo daske, pa je jedan dan kačio gore daske da bi od tamo skinuo skelu. Dobro, razumeo sam. Generalno se igra s nama. Generalno se igra. Jel, ovo se otegao do, ne znam dok, dve godine ovamo skele se. Da, tu? Da. A koje je upravne zgrade? Ko? Upravne zgrade, koje? Upravne zgrade je Vera Đodija, ja sam na Vajuvoj. Što je do nas bilo, mi smo sve šta je trebalo i kako je trebalo. Vera iz Progresa? Jeste. Znači, sve što je trebalo da se odradi, išlo je zajedno i s njom. I mi smo podno... Vera je dva puta kod mene, kod Svilareva i kod Bojana. Aha, pitat ću ja Vera. Više puta smo podnosili da se skela ukloni momentalno. Dva radnika ne može da uklone skelu, ovo dokad ne stiga. Znači, plašim se da... Ne znam na koji drugi način bi mogla. Pa jeste prijavljivali? Pa jesmo. Komunalna inspekcija mu je naložila da uklone. Pa su dolazili? Dolazili i ima i rešenje i sve. Evo dok je skloni. Strašno. Dobro, razumeo sam. Samo još da vam kažem. Mi smo platili i s onu stranu to da uradi. Nije samo s ovu. Čekajte da pitam upravnika. E, on zna. U planu je bilo predviđeno da odradi taj deo i onaj deo tamo. Do 31. januara 2021. je trebalo sve da bude gotovo. Obe strane. Ali to nije odrađeno i stekao mu je ugovor samim tim opština. Po sili zakona se oni raskida. Znači, ne, nisu teli... Pa dobro, ajde, vi ste dali 20%. Opština je dala 80%. Opština 80%. Pa kako opštinu ne svrbi? Živo me zanima. A? I mene zanima. Pa tu se slikao gradonačelnik, sećate se. Znam. Tu smo ga čekali s one strane. Možeš sam da vidiš, pogledaj. To sada se plaća. Bez ovih je bilo pričanje. I generalno kod ljudi se pojavljaju problem sad bez potpazoraca i bez ovuka voda počinje da ulazi u stanu.